Ajmo prvo jednu džuskalicu. Ta nas rubrika zove Svi marš na ples. Dobro. Da režija to spremi, a Hanak i ja ćemo da uživamo. Znači, ili možeš ti da se krećeš u tome? Sigurno. Bolje da si mene pitao nego nju. Ja sam 2 sata sa svojom dizajnerkom Kristinom vežbala kako da sedim u ovoj haljini. Bolje bi mi bilo da sam zapretila ovim kamermanima i reži u Pinkov studiju kako da me snimaju. Dođite vas tri ovam. Dođite za mnom. Dođite. Naš rulet Gaja ima ovu odličnu podlogu i zabavu. Milice, poznate si kao odličan plesač. Molim te da poziciju broj 1. Ajde da se okušam. Tako je, Bože, imate sve divne kreacije. Tebe sam pitao zato što vidim duga haljina štikla. Ovo je duga haljina, kreatorke Marije Šadić. E, bravo za Mariju. Sam nosila i sada na takmičenje. Pa, kapirom nisi stigala se presvučeš, takmičenje je sad gotovo. E, ovako, pazite. Slušat ćete muziku. Milica prva igra. Vi pratite i igrate, pokušavate da uhvatite njen ritam ono što ona igra, okej? Kad se čuje sirena, menjate se. Dobro. Milica ide na Božano mesto, Božana tvoje, ti na Milicu, okej? Kako, ovako idemo? Tako je. Okej. U krug. U smeru kazaljke na satu. Je li to okej? Znači, snalazite se, kada iđe numera, pratite šta ona igra, okej? Paži. Vidi, mislim da ćemo biti super. Ja sam siguran. Da li ste spremne? Jesi. Okej, ajmo muzika glasno. Rođene spremne. Svi marš na ples. Ajmo. Seni gidip kıran yılanın deliğinden çıkaran kaderim püskül bela. Ej, dobre ste bile, bravo, bravo, bravo. A vi ste tek zajedno.